Poštovani gledalci, gledate emisiju u prvom planu televizije Palma Plus. Ko je bio Leonardo da Vinci, koje izume je ostavio, saznaćete ukoliko u narednim minutima ostanete sa nama. Mi smo posetili izložbu pod nazivom Mašine Leonarda da Vincija, koja je organizovana u izložbenom prostoru Sahat Kapije na Beogradskoj tvrđavi. Interaktivna izložba Mašine Leonarda da Vincija, koja beleži veliku posetu širom Evrope, prvi put gostuje u Srbiji. Izložba je zainteresovanim posetiocima dostupna svakim danom, sem ponedeljka, u izložbenom prostoru Sahat Kapije na Beogradskoj tvrđavi. Među brojnim izumima koje je ovaj pravi renesansni čovek i umetnika dizajnirao još u 15. veku, nalaze se između ostalog i helikopter, tenk, kuglični ležaj i padobran. Ovim i mnogim drugim izumima veštih italijanskih majstora po originalnim nacrtima Leonarda da Vincija možete se diviti na izložbi. Izložbu upotpunjuju verne replike njegovih najpoznatijih slika kao što su Mona Liza, Tajna večera. Posetioci mogu sopstvenim rukama da testiraju rad izuma koji su stotinama godina ispred svog vremena i još uvek inspirišu inženjere širom sveta. Sa nama je Nikola Đurica, kustos, koji će nam reći nešto više o izložbi Mašine Leonarda da Vincija. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala što ste ovdje. Evo, da kažemo za naše gledaoce, kako je nastala ova izložba i naravno jedan kratak osvrt, ko je bio Leonardo da Vinci? Pa, u suštini, ovo je izložba koja je posvećena njegovim izumima iz ove Leonardo da Vinci mašine. Izumi su prvenstveno na polju mehanike, ali posetioci mogu ovde da vide zapravo i neke druge njegove izume. Isto tako mogu da čitaju o njegovom životu, a mogu da vide i njegove slike. Slike naravno nisu originali, to nas ljudi često pitaju. Dakle, posetioci ako dođu ovde mogu da vide zapravo, Leonardo je bio naravno, da kažemo, najpoznatiji kao autor možda i najčuvenije slike u istoriji umetnosti, u pitanju je svakako Mona Liza, ali s obzirom da je bio renesansni čovek, on se zapravo bavio različitim poljima kako umetnosti, tako i nauke, tako da posetioci mogu da vide ovde njegove razne izume, ne samo na polju mehanike, to ćemo posle pogledati sve malo detaljnije. Iako je teško izdvojiti šta je najzanimljivije, po nekoj vašoj oceni, šta bi to bilo? Pa ovde, na primjer, može da se vidi ti neki njegovi prototipovi zmaja, padobrana, bicikl, tenk, tako da možemo posle vidjeti te stvari. To je ono što ljudi, mislim, najviše intrigira kad dođe ovde, dosta ljudi ne zna, na primjer. Ja isto na prilično nisam znao tu priču iz bicikla. Tako da, jako je zanimljivo i kažem, ljudi njega dosta doživljavaju uglavnom, to je prvenstveno kao umetnika, ali on je stvarno bio jako zanimljiv i značajan inženjer i izumitelj i bavio se i nekim, da kažem, malo apstraktnijim stvarima, tipa pokušao da napravi perpetuum mobile, neko njegovo viđenje toga, ali s druge strane se bavio tako, naprimer, dizalicama, merdevinama, prenosom tereta, reflektori, tako da je zapravo bio vrlo plodan u smislu da je mnoga polja pokrio. Ko je zaslužan što mi možemo da vidimo danas sve ovo? A u pitanju je poljska izložba koja putuje po Evropi. Oni su ovde kod nas došli u aprilu. Biće tu do kraja septembra. Mislim da su pre nas bili u Nemačkoj, tamo je bilo veoma posećeno. Ovde dosta isto ima posetilaca. Mi smo ovde svakim danom, osim ponedeljka, od 11 do 7, cena ulaznice je, regularna cena je 470 dinara, za decu do 7 godina je besplatno, a za đake, studente i penzionere je 350. I moram da kažem da dosta deca dolaze, što mi je jako drago, čak i tih baš malih od 5-6 godina, pošto izložba je interaktivna, dosta stvari zapravo može da se pipne, pokrene, da se manipuliše s time, tako da dosta dece dolazi i to je i poenta da se od malih nogu upoznaju sa velikim da Vincijem i nekim njegovim drugim stranama, ne samo tim umetničkim po kojima je najpoznatiji. Ovo je jako zanimljiv eksponat, tačnije dva eksponata, zato što tu možemo da vidimo stvarno svu veličinu njegovog genija. Zamislite u to vreme da se napravi jedan uređaj koji meri brzinu vetra i drugi koji meri vlažnost vazduha. Mislim, naravno da to nije moglo da bude previše precizno, ali je zanimljivo da je neko uopšte došao na ideju kako bi mogao pre toliko stotina godina zapravo da izmeri kako brzinu vetra, tako i vlažnost vazduha. Tako da je, to je ovako, čim se uđe na izložbu, da kažemo možda prvi sa leve strane,
Eksponat je meni jako drag zato što je stvarno vrlo to zanimljivo objašnjeno i čovjek prosto ne može da veruje da je neko umeo to na taj način da se doseti toga i da predstavi to. I sad, ti neki njegovi eksponati su, bože eksponati, ti njegovi neki izumi su vrlo jednostavni, čak su i ovi dosta jednostavni, ali kažem, u tome baš i leži genije Leonardova da nešto, da na neki jednostavno, čak malo i primitivan način, ipak uspe da neke vrlo pipave atmosferske prilike nekako izmeri, da im da neke oblike, da zapravo ih nekako predstavi. Tako da, eto, to je jako zanimljivo, dakle, hidrometer i uređaj za meranje brzine vazduha. Ovde možemo da vidimo perpetuum mobile, svi su, da kažemo, iz pop kulture čuli za tu napravu koja zapravo, da kažem, ne postoji, to zapravo naučnici od uvek pokušavaju da naprave spravu ili mašinu koja kad se jednom pusti u pogon zapravo ne prestaje sa radom. To je po svim zakonima fizike nemoguće, nažalost, ali eto, Leonardo je bio toliki vizionar da je čak pokušao i tako nešto da napravi. Naravno, zbog otpora vazduha na kraju, kada se ovo pusti u pogon, mora da počne da usporava i da prestaje sa radom, ali Leonardo je eto pokušavao da, toliko je bio, da kažem, vizionar i toliko je želao da pronikne što dublje u tajne i mehanike, i prirode, i umetnosti, da je on pokušavao svo svoje vreme i celo svoje biće zapravo davao u tako neke čak i stvari koje baš nisu mogle da se ostvare. A ovde, pored jedan meni jako vrlo zanimljiv eksponat, to je rukavica za plivanje. On je bio jako inspirisan zapravo prirodom i životinskim svetom i dosta stvari koje je osmislio tako što je posmatrao prirodu i životinje i biljke u njoj, tako da, eto, stizao je čak i tako nekim stvarima da se bavio koji su onako malo čak i komične, eto, na primjer, ono neko dokolice vjerojatno sedne i onda dizajnira rukavicu za plivanje gledajući, na primjer, žabe ili patke, tako da, eto, imamo i taj neki eksponat pored. To je reflektor, Da Vinci zamislio reflektor, dakle, to je jedna drvena kutija koja ima otvor gore, zato što, naravno, ako se sveća, inače, unutra se nalazi sveća, ovde je sočivo koje baca svetlost, mora da postoji otvor, jer sveća ne može da gori bez kiselnika svakako. To je, na primjer, jedan eksponata koji je, da kažem, interaktivan u smislu, može da se otvori, da se vidi. Klinci onda dolaze, uvek su oduševljeni, kao uzmu tu sveću, otvore vratanca, uzmu sveću, nekad je zapale, pa gledaju kako to izgleda. Tako da je jako simpatično i jedan od tako boljih pokazatelja kako je Da Vinci zapravo, kao što sam pomenuli, se bavio i tim nekim praktičnim vrlo stvarima, reflektor ili, na primjer, ovde isto možemo da vidimo jedan most koji je napravio, jedan mali most koji uglavnom može da služi da se prepreči neka reka, neka potok rečica koji je vrlo ovako zanimljiv, može lako i brzo da se napravi, a veoma je stabilan. Ili ovde, na primjer, možete vidjeti neki njegov tip dizalice, on se isto tako bavio i nekim, kako da napravim, na primjer, merdevine, kako može da se popine uz zidine jako lako i brzo. Tako da je u tom smislu bio zanimljiv, zato što je stizao da i pored tih svojih slika i ostalih nekih stvari koje se tiču nauke, zapravo pokušavao da napravi nešto, kako bismo rekli, svakodnevno, u smislu da može da i običan čovek ima od toga neke koristi. Tako da zato je bilo sve to veoma, veoma zabavno. Ovde možemo da vidimo takozvanog zmaja ili ono što sad su jedrilice koje se koriste u raznim sportovima. Zapravo Leonardo je bio eto jedan od prvih ljudi koji je još u to vreme kad nije bilo pomena zapravo o nekoj vrsti avijacije se bavio time i koji je ostavio zapravo neke konkretne predloge kako bi to moglo da se uradi, to jest kako bi čovjek mogao da poleti, što je od uvek bio čovjekov san. Tako da je on posmatrao, rekli smo već da ima dosta inspiracije crpeo tako što je posmatrao prirodu i životinje u njoj i onda je odlučio da napravi jedan lagan skelet i da prevuče to sa tkaninom. I to je zapravo neki model te jedrilice koje se sada koriste, ali konkretno i ovaj model koji je nastao po nacrtima je zapravo iskorišćen od strane britanskog jednog udruženja koji su uzeli šampiona u hidroličarstvu i koji je 2003. godine zapravo uspeo da se ovako sličnim modelom se otisne i da zaplovi. Tako da to je neka stvar koja zapravo jeste funkcionalna. A ovde, na primjer, možemo da vidimo kako je on zamislio padobran, isto jedan od prvih ljudi koji se uopšte bavio tako nečim. To je padobran koji su 2008. godine jedan Švajcarac je napravio, vidite kako izgleda, vidimo model čoveka i kada ga s razmeri napravimo, toliki taj padobran iznad, ako neko skoči,
zapravo može da se prizemlji bezbedno, što je jedan Švajcarac je 2008. dokazao, napravio ovakvu stvar, skočio je i zapravo je sleteo nepovređen, tako da je jako zanimljivo da je on uspeo da i tu jedrilicu i taj padobran zamisli pre toliko godina i da zapravo to jesu zaista funkcionalne stvari. U stvari zanimljivo je upravo to da je Leonardo da Vinci napravio gomilu izuma koji se i dan danas koriste. Hoću da kažem da su ti neki izumi bili od starta funkcionalni i veoma, veoma dobri, dobro zamišljeni i operativni. Drugi nisu bili toliko, više su bili neke ideje, ali je opet fascinantno da je on uspeo da to sve zamisli i da onda ljudi vekovima čak kasnije zapravo to sve malo poboljšaju ili malo više primene, ali ta srž, ta osnovna ideja je zapravo bila njegova. Ispred nas je mehanizam za odbranu od bedema, kako je on nastao? Da, pa to je zapravo, pa što Italija u vreme kada je Leonardo živeo zapravo bila podeljena na niz raznih kneževina, tako da su dosta njega angažovali kako za neke borbene sprave da ih osmisli, tako i za neke, eto kao što mehanizam za odbranu bedema od napada. Svi smo videli kako je to izgledalo ovako, barem u tim nekim istorijskim filmima, dođe vojska koja donese merdevine, koja postavi na bedeme. Naravno da običan čovjek ne može te merdevine da gurne, jer to su veoma velike i teške merdevine, te je on osmislio jedan mehanizam koji je vrlo jednostavan, to je jedna poluga koja kad se povuče, vidite ovde jedan balon, da kažem, izleti i obara te merdevine, tako da je to vrlo jednostavna stvar, ali vrlo, vrlo efikasna i to je bilo njegovo rešenje i predlog kako da se zamak odbrani od neprijateljske vojske. Leonardo je zaslužen i za tenk, ali tako? Pa da, sad te neke ratne sprave i naprave postoje još od, mislim, starih Persijanaca, ali on opet među prvima dao nešto što liči baš na to neku vojnu napravu koja se sad koristi. U pitanju je, dakle, tenk, naravno je bio samo model mnogo veći od ovoga, on je zapravo imao, zamišljeno da ima posadu 7-8 ljudi koji bi pokretili to iznutra i bio je zapravo opremljen sa nekoliko malih topova unutar same mašine, te ratne mašine, kako je on zvao, tako da je, eto, on se bavio i time. Ono što je zanimljivo, da on zapravo bio pacifista i prvi vegetarijanac, kao u to vreme, malo ljudi još te, bilo toga opredeljenja, ali eto, on je, naravno, morao da za papa i neku aristokratiju osmišljava ovako neke naprave, za koje zapravo i nije baš bio, da kažemo, s obzirom da je bio pacifista, nije svakako bio za rat i za ubijenje, eto, čak ni životinja, kamoli ljudi, ali je morao da osmisli tako neke stvari. Jedna od njih je tenk, možda i najpoznatije. Ovde čak može da se vidi kako je radio, to su određeni meci. Znate kako su ranije topovi su ispaljivali one kugle koje svakako nisu bile mnogo aerodinamične, tako da on čak se i time bavio pokušavajući da da tim granatama, tim mecima veću probojnost da mogu dalje da odlete. Tako da, iako pacifista, bavio se i tako nekim stvarima koje mu sigurno nisu mnogo prijele, ali je zapravo postigao dosta velike domete čak i u tim poljima. Ogroman broj izuma, među njima i bicikl. Da, to je jedna jako simpatična priča. Tek 70. godine, sa nečerata, ako se ne varam, su u njegovim tim spisima i skicama našli zapravo je nacrt bicikla koji, kao što možete da vidite, zapravo potpuno savremeno izgleda. Svi smo videli u filmovima ili u muzejima, u izložbama, one iz 19. veka bicikla koji imaju ogroman onaj prednji točak i jako mali zadnji koji baš i nisu bili najpraktičniji. Kao što možemo da vidimo, ovaj bicikl potpuno posvećen na savremen bicikl i nažalost da nije to bilo izumljeno, možda bismo ovakve bicikle vozili još pre 10-15 godina, ali eto, to nije bilo moguće, nažalost. Ali jako zanimljiva priča, eto, da je to ovako malo filmska priča, da su zapravo to našli i da su se i oni zapanjali kada su videli taj nacrt, kako je on to zamislio i koliko to zapravo vrlo, vrlo moderno izgleda. Još jedan izum, vazdušni zavrtan je u pitanju, pa par reči o njemu. Da, ili helikopter, on je to tako maštovito nazvao, vazdušni zavrtan. Isto slična priča kao za bicikl, ovo je tek u 19. veku zapravo pronađeno. I to je neke prototip ili preteča helikoptera. On je posmatrao same javora kako u padu, kako se vrti i onda je zamislio nešto ovako. Nažalost, to nije bilo funkcionalna stvar. Bilo je preteško da se zapravo podigne sa zemlje samo snagom čovečijih ruku, ali taj osnovni princip je tu. Tako da vekovima kasnije
ta njegova zamisao dobrim delom je iskorišćena za pravljanje helikoptera kakav danas postoji i kakav danas jeste. Bregasti čekić, po čemu je on specifičan? Da, pa to je isto jedan izum koji je vrlo efikasan i vrlo jednostavan kao i sve njegove zamisli. Zapravo to je mehanizam koji omogućava čoveku da sa mnogo manje napora postigne mnogo više, zato što zapravo može da sa strane stane i da pokreće taj mehanizam i čekić koji je mnogo veći nego što bi svojeručno mogao da digne, naravno. I ono što je baš konkretno kod ovog eksponata zanimljivo, što je jedan od tih interaktivnih, tako da može da se pokreće, da ljudi vide, to je deci posebno zanimljivo, i da ljudi vide kako je on to zamislio. Tako da, eto, jedan ovako zanimljivi eksponat. Evo imamo još jednu zanimljivu priču koja se vezuje za Leonarda da Vincija. U pitanju je pisanje u ogledalu. A da, on je zapravo bio levoruk, ali pošto su njegovo vreme to smatralo nekako manom, onda su ga terali da piše desnom rukom, tako da je bio takozvani ambidekster, koristio jednako levu i desnu ruku, ali je tom levom pisao i obrnuto kao kada se piše u ogledalo, tako da je čitanje tih njegovih dnevnika bilo gotovo nemoguće bez upotrebe ogledala, tako da je na neki način malo neke stvari iskrivao koje nije hteo da svako vidi, jer retko bi nekome palo na pamet da zapravo kad uzme njegov dnevnik da čita, da treba zapravo da stavi ogledalo kao što je ovde prikazano, da bi se videlo šta tu zapravo piše, tako da je to bio još njegov način, još jedan neki izraz kreativnosti i način da neke stvari i sakrije ako želi to. Poštovani gledoci, toliko za ovo druženje. U narednim emisijama očekuju vas nove zanimljive priče.